Efes dolazi nam jedna od najboljih ekipa u Evropi u odnosu na period koji smo prošli sada, to je skoro svaki drugi dan utakmica sa dosta teškim putovanjima i utakmicama koje su normalno veliki fizički i psihički napor iziskivale i ima određena potrošnja, pa sad mogu bih rekao i posle Partizana, mislim da u ova dva dana smo pokušali da koliko toliko regenerišemo ekipu i da ih spremimo za sutrašnju utakmicu. Mislim da ove, što kaže, imaju određene špekulacije da će neko da igra od njih ili ne, mislim da to ne treba da nas opterećuje. Oni su svakako jedna od najboljih ekipa, pa čak i bez nekih nosioca, kao što su pokazali tokom sezone. Čak i sad zadnje četiri utakmice su izgledali vrlo dobro, pobedili su i vidi se da se vraćaju neke na staru formu i jedna od najboljih ekipa prošle godine koji su način na koji su igrali. Što se nas tiče, kažem, očekivanja nikad nisu mala, ali meni je važno da koji do sada, mislim da u dosadašnjem delu Eurolige smo pokazali dobro lice i da smo igrali većinu utakmica, mogu bih rekao skoro sve utakmice sa određenim fazama, greškama, možda koncentracijom manjom, ali na dobrom nivou i da smo dostojno reprezentovali klub i srpsku košarku. Utiče i te kako, prvo zato što ne znaš ko će da bude na onoj strani tamo i zato moraš da se spremaš kao da su svi tu ili otprilike ono kog znaš da neće biti tu, tako da to su određene poteškoće, ali opet kažem, možda je i bolje da se mi bavimo nama, da mi neke malo pouke izvučemo iz prošlih utakmica i pogotovo u nekim završnicama, evroligaškim završnicama, da možda igramo malo pametnije, tako bih rekao. Ekstremno sam zadovoljan, opet kažem, Milano ne samo pobedom, nego i na način na koji smo igrali. Mislim da je to neki pokazatelj. Mislim da na kraju krajeva ne možemo uvek, i to treba je svako i da razume, ne možeš uvek ti da pokažeš to lice, jer je ipak igraš sa fizičkim i taktičko jakim protivnicima koji ti uzimaju energiju, tako da pojedine nekonstantne u igri, pa čak rekao bih i eto možda Barcelona koja je izašla kao ta prva četvrtina na taj način su moguće, ili recimo i eventualno taj Partizan možda u nekim delovima utakmice gde nismo igrali na nivou i čak i naših očekivanja i nismo imali dovoljno koncentracije. Ali mislim da, pored svega, iz celog ovog perioda, uključujući nove igrače koji su tu bili, mislim da pravimo korake unapred, znamo gde su nam greške, analiziramo, ulazimo u to maksimalno profesionalno i mislim da napredujemo iz utakmice u utakmicu i ja mislim da će prava slika sad vremenom od sada pa nadalje možda biti i još bolja, lepša, kako već. Raduje pre svega karakter igrača koji u tim nekim momentima i kad smo imali taj neki deficit, pa možda čak i razmišljanje kako da se napadnu, što kaže oni, planine od ljudi. Dobro da smo našli neku pozitivnu energiju, dobro da smo uspeli taj neki team spirit koji je bio na klupi sve vreme, praktično sprovedemo i na terenu i da svi ti igrači koji su bili tu nisu odustali, što je meni najvažnije kod trenera. Mislim da je to ipak dosta važno. Pričali smo o tome koliko je važno da imaš određeno lice i u porazima i u pobedama, tako da to raduje najviše. To nije pravi derbi, znamo svi to, da je drugačije malo kad se igra pod pritiskom navijača i u jednom i u drugom pravcu. Mislim da
I meni je žao što i ja nekad na kraju ne dočekam ove navijače, pa možda malo u nekim situacijama i budeš, ne u nekim, nego u većim delom situacija budeš potpomognut i možda malo i to, što kaže, i kriterijumi se neki menjaju, da li protivnika, da li sudijski kriterijum i to što je bilo ono, sve vreme jedna od glavnih snaga Zvezdinih svih ovih godina, tako da žalim za tim, čekam da se to što pre vrati, a umeđu vremenu sam normalno fokusiran samo na ekipu. Pa ja nikad generalno ne volim da govorim o rezultatu. Mislim da je Euroliga dobar predznak za sve nas i da treba da igramo najbolje što možemo. Mi imamo jedan prioritet, a to je da i sledeće godine igramo Euroligu, tako da što se tih rezultata tiče, tu moramo da imamo kako se zove, posebnu koncentraciju. Mislim da je to vremenom ili u ovom trenutku, bez obzira kako to izgledalo u toku utakmica ABA lige, važno da se samo pobeđuje, prava forma ili prava priprema možda za neke protivnike koji su nam najvažniji i prioritet u svakom slučaju u Jadranskoj ligi će doći vremenom. A što se Evrolige tiče, igrajući protiv top ekipa, ti ne možeš da kažeš da si favorit, pogotovo što nemaš i navijače, neke igrače, uvek šestog igrača za Zvezdu, pošto i toga nemaš, ne možeš ti nekom da pretiš, ali ono što je sigurno zaštitni znak, barem do sada, uvek mora da ostane, da ta borba i neodustajanje, ta neka pozitivna energija koju smo imali recimo i protiv CSKA, u momentima kad gubimo utakmicu, ne sme da nestane i do kraja borba vidit ćemo rezultatski šta znači to. Pa dobro, Langston ima taj problem, ali odluka o njegovoj nije strašno, u svakom slučaju što raduje, ali odluka o tome da li će da igra donoćemo sutra. Ostali su svi okej, vidjet ćemo, svi su okej i spremni za utakmicu. Ja mislim da, što kaže, rezultatski niko ne može ništa da prigovori. Mislim da smo uradili dobar posao u oba takmičenja i ako bi se sad podvlačila neka crta, kao da zadovoljni smo, ali realno u ovom trenutku podvlačiti crtu mislim da je totalno iluzirno i da novembar samo da bude iza nas, da možda malo možemo i da negde neki trening otreniramo i da vremenom možda i dobijamo malo neki lakši raspored u odnosu na sve ovo. Stvarno je iscrpljuće i stvarno je teško, ne sme ni da izgovorim šta znači to i faktor povrede, bolesti i tako dalje za nastavak takmičenja. Mislim da bez obzira na sve, da se polako i dižemo i u formi i u nekoj hemiji timskoj da napredujemo svaki dan. Pa dobro, zato smo i napravili neka dva treninga koja nisu nekog prevelikog intenziteta i obima. Mislim da je najvažnije uradili smo ga to u toku dana, tako da imaju dovoljno igrači i vremena da se oporave i nadam se da odigramo dobru utakmicu. Hvala i mnogo sreće. Hvala i vama.